Zdravo, dragi moji, i dobrodošli u Dodo Self Inspiraciju. Danas ću vam pokazati kako sašijete ovakvu lepu vreću za voće i povrće koju možete više puta da upotrebite za kupovinu. Možda u torbicu i za nešto drugo da koristite. Dakle, ne morate da upotrebite za kupovinu ili za voće i povrće, već možete tu unutra stavite i nešto drugo. Možete da koristite kao vreću za pranje veša. Veoma lako je možete sašiti i mislim da je ovo jedna sjajna ideja. Ova vreća je baš praktična, održiva je, možete više puta da je koristite i možete da je operete. Gore na ivici sam postavila u šarenu tkajnu i zbog toga prelepo izgleda. Ovaj projekat je vrlo jednostavan, ne treba vam mnogo stvari za ovo. Treba vam samo jedan parče tkajne. Ja sam ovdje pripremila jednu čvrstu tkajnu, ali potpuno nebitno kakvu ćete tkajnu upotrebiti. Možete i žerzi tkajnu da stavite ili pamučnu tkajnu, šta god želite. Zatim vam treba jedna tanka mrežasta tkajna za vreću. Možete da uzmete til ili taft, neki materijal koji je transparentan i tanak. Treba će vam i svilana traka, možda stavite i neku vrpcu. Treba će vam i zihrane adle, konac za šivanje, makaze i merna traka. Ovu vreću ćemo ušiti šivaćom mašinom, a ne ručno. Nisam imala veće parče od ovog transparentnog materijala, zato sam malo ograničena što se tiče veličine vrećice. Moja vreća će biti 18 puta 20 cm. Ovdje mu stvari 18 puta 40 cm, ali više mi se dopada kada je dola materijal presavijen. Možete ovo naravno i sa pojedinačnim stranicama da odradite, možete stranice da podelite tako da ne budu iz jednog dijela, ali onda biste morali sve stranice da ušijete. Imali biste onda na svim stranama po jedan šav, dakle tri strane bismo morali da ušijemo, a ovako će imati samo dva bočna šava i mislim to mnogo bolje izgleda. A ova šarena tkajna mora da bude duplo šira od tila, znači 18 cm puta 2 plus 1 cm ću dodati za šivanje. To je dakle širina, u stvari dužina, a širina ovdje iznosi 10 cm, da bi tu između mogla da stavimo ovu traku za vezivanje. Zato mora ova tkanja da bude malo šira, da bismo mogli da je presavijemo na pola i zbog toga će se onda smanjiti. Ovo je moj prvi korak. Uzet ćemo ovu šarenu tkanju i presavit ćemo je na pola, uzduž. Sada možete da stavite špenadle da bi to fiksirali. Zaboravila sam malo čas da kažem da vam trebaju špenadle. Stavit ću nekoliko komada i onda ću napraviti jedan ravan šav dole da bi ušila ove polovine. Ova dva otvora bočno nemojte da ušijete da bi mogli tkajnu da okrenemo na drugu stranu. Zaboravila sam još nešto da kažem. Pre nego što spojite ove ivice dole, okrenite ove bočne ivice kao unutra i tek onda ušijte donju ivicu. Tako ćete kasnije imati manje posla da savijete te bočne ivice. Kada već sada to tako ušijete, ivice će već da budu ovako presavine, tako da ćete imati sa jedne i sa druge strane lepe bočne ivice. Isto to ćemo raditi na drugoj strani. I sada možemo dole da napravimo jedan šav. Od ovog tankog materijala možemo već sada napraviti jednu vreću. Jednostavno ću prepoloviti tkajnu i onda ću bočno sašiti obe strane. Ostavite gore jedan otvor da biste mogli da okrenete tkajnu. A sada ćemo ovu šarenu tkajnu okrenuti na drugu stranu. Možda ovdje sa strane stavite jednu zihranadlu. Najbolje bi bilo ostavite malo veću zihranadlu i ovdje malo manju, ali dovoljno je velika. I sad ćemo jednostavno kroz prolaz provući. Sada vam trebaju ove tkajne koje ste već okrenuli na drugu stranu. Treba vam ova vreća, šarf se nalazi s unutrašnje strane i treba vam ova tkajna kroz koju ćete provući traku. I sada ćete taj deo staviti otprilike u sredini. Šarf treba da gleda na gore. Ova tkanja treba da bude malo iznad ove vreće.
Dakle, stavit ćete taj deo u sredini i onda ćete ovaj materijal ušiti. Vodite račun da se šav nalazi na gornjoj ivici. Ovako to sada izgleda. Napravit ću i s ove strane jedan šav, tako da to bude čvrsto spojeno i onda već mogu da provučem moju traku. Traku sam već provukla, mislim da ova vreća prelepo ispala. Sada mogu uvek da je ponesem sa sobom kada idem u kupovinu, da bi stavila unutra neko voće ili povrće, da ne bih koristila plastične kese. Ovu torbicu možete ponovo da operete i to je baš super. Možda ovo gore da odradite kako želite. Možda stavite i neku drugačiju tkanju, možda napravite ovu vreću u različitim veličinama i možete više puta da je koristite. Pomoću ove trake gore možda zatvorite vrećicu i da napravite jedan čvor. Kombinacija ovih boja mi se posebno dopada. Ova tkanina mi se baš sviđa. Kako se vama dopada ova vreća? Nadam se da vam se dopao ovaj video i da vam je bilo zabavno. Hvala vam što ste gledali Do It Yourself inspiraciju. Ukoliko želite pogledati još video snimke, molim vas posjetite moj kanal i pretplatite se i tako budite uvijek preinformisani o novom video snimku. Pokazat ću mi u narednom periodu razna uputstva za šivanje. To su veoma laka uputstva koja može svako od vas da slijedi. Molim vas podijelite video s vašim prijateljima.